i napornik, mislim, bolja vežba. Snimi čak malo i oko zadi, ne da smešno to zadi kad idu penzije. Vežba, bre. Glavni zelen čovjek je kao gluharica na snegu. Se brže, brže, čoče, motaj. Odle bacio u četvrti. Ovo će na YouTube. Joj, šta si sjetak. Kako kopa prednji nogicom? Da se slatka pohodi. A si je fotogenična. Pošto je upoznata. Kao kuglica. Vidi ovo. Kože, kako je malecka kad se ovako... Smanji se. Ne, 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 jako su mile. Pocpec? Sad gricka, šapice, šta je rad? Opa, ovo je crno, cijela glava je. Kad je već kupatilo glavu? Sve fino plaka. Če pokažem da lavabo. Samo ti daj, daj. Pa ovo ide na YouTube, kažem ti. Sad mi se čini da drži. Mogu da je lako. Hladno je ovo. Ćao, vidimo se. O, što si slatko. Zdravo.